Upućivaće se tamo gde je najpotrebnije. Nastavlja se akcija prikupljanja pomoći mnogih klubova naše dijaspore u Beču i to u organizaciji Koordinacionog odbora Zajedno za Srbiju i Srpsku. U Svilajnac i Kostolac krenula su 2 kamiona raznih najpotrebnijih sredstava za higijenu, hrane i pelena za bebe, baterijskih lampi i baterija, posteljine, pribora za ručavanje. Sada se pripremaju 2 pošiljke za Šabac i Šehoviće u Republici Srpskoj. A fondacija najboljeg srpskog tenisera svih vremena, Novaka Đokovića, aktivna je svih ovih dana na prikupljanju pomoći. Sa nama u studiju je gospođa Gorana Đuđa Jakovljević iz fondacije Novak Đoković. Dobar dan i dobrodošli. Prosto ništa drugačije nismo ne očekivali. Novak je animirao i svetsku javnost u trenutku kada se činilo da smo ostavljeni sami sebi. Šta je u međuvremenu urađeno? Pa, pored njegovih napora da nekako obavesti i podigne svest o tome šta se u stvari dešava ovde i da animira ljude u inostranstvu da doniraju novac za obnovu ne samo Srbije nego i zemalja u regionu, fondacija je vredno radila na tome da prikuplja donacije koje će biti, da kažem, upotrebljene za sanaciju određenih šteta. Tako je, namenski. Do sada, za ovih, ne znam, nedelju dana, recimo, prikupili smo nešto više od $1 milion. To samo znak koliko ime Novaka Đokovića znači ne samo ovde nego i u svetu. Ko su donatori, ko su ljudi koji su se odazvali, ako to uopšte možete sada da nam kažete? Pa, donatori su u principu najviše, pored našeg osnivača, ljudi koji aktivno prate rad naše fondacije i veruju u to što mi radimo. Kao osnovnu misiju i viziju svog rada fondacija je postavila ulaganje najpre u obrazovanje najmlađih naših sugrađana, da kažem dece, predškolskog uzrasta, te u tom smislu mi ćemo i nastaviti sa donacijama koje prikupimo za sanaciju šteta nastalih. Biće namenjene za te stvari? Tako, biće tačno tako, baš namenjene za sanaciju vrtića, verovatno najpre, i škola, jer koliko smo do sada dobili nekih informacija, postoje neke druge organizacije koje su takođe zainteresovane da ulažu u škole, tako da ja pretpostavljam da će naš glavni fokus biti ipak vrtići. Verujem da imate probleme. Čuo sam da se pojavili lažni brojevi žiro računa, da se mnogi pozivaju i predstavljaju kao fondacija Novaka Đokovića. Prvo, šta ste uradili da to zaštitite? Ja verujem da su neki ljudi uspeli da, odnosno dozvolili sebi da budu prevareni. Pa, znate kako, nesreća je jedna čudna stvar, ali mi apelujemo stvarno na... Izlači najbolje i najgore. Tako je, i najbolje i najgore iz ljudi, i mi se stvarno fokusiramo na najbolje, ali želimo da kažemo građanima, da jednostavno apelujemo na njih da vode računa. Znači, prvog dana kada su poplave pogodile Srbiju na način na koji jesu, mi smo na našem sajtu stavili jednu vest gde se stvarno govori o tome šta su i koje su mogućnosti na koje građani mogu da pomognu, ne samo u Srbiji, nego i zemljama regiona. I molimo ih stvarno da obrate pažnju da jedini način, ukoliko žele da podrže fondaciju u onome što radi, jeste preko našeg PayPal računa. Mi drugih računa nemamo, niti bilo kakvih SMS brojeva. A vaše lažne alternative nemaju taj nalog? Nemaju, tako je, jeste. Pored toga, znači, sve druge opcije pomoći i Srbiji i drugim zemljama jesu izlistane na našem sajtu u posebnim vestima, znači bilo da se radi o uplatama preko vladi Srbije, Republike Srpske, Bosne, svejedno. Znači, stvarno smo dali ljudima jedan bukvalno centar gde imaju sve informacije. Sad, dobro je kad ljudi znaju da vide gde su uplatili, ali ako uplate nekom kome nisu trebali, onda bi trebalo da bude o tome obaveštena policija. Da li ste s njim u kontaktu? Šta kaže? Pa ne, obzirom da ste prijavili nekog od ovih? Ne, nismo, obzirom da su to neki računi i neki SMS brojevi koji su se pojavili, a vezani su za inostranstvo. Mi jesmo kontaktirali neke ljude da provere o čemu se radi, čisto da bi i mi znali ukoliko utvrdimo neku zloupotrebu. Preduzet ćemo određene korake koji jesu neophodni, ali za sada je to sve, da kažem, na nivou kontrole jer je primećeno na vreme. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Verujem da će u nastavku, naročito kada krene sanacija, kada se situacija smiri i voda povuče, biti prostora i da ponovo čujemo šta radi fondacija Novaka Đokovića. Rekli ste da je preko $1 milion do sada skupljeno za relativno kratko vreme. To je priličan uspeh. Hvala vam još jednom.